Pozdrav svima, moje ime je Zlatko Strunac, pored mene se nalazi Stefan Egući. Stefane, pobedio si tvoju borbu večeras, zanimljiva borba. Šta ti možda kažeš o tvojoj prvoj borbi na Megdanu? Pozdrav Zlatko tebi i svim pratiocima MMA novosti. O Megdanu što mogu da kažem, to si me pitao, da. Megdan je fenomenalna organizacija, iskreno ispunili su sva moje očekivanja, a verujem i vas, publike, šta ima da kažem, bit će najbolja organizacija kod nas svakako. Šta možeš da kažeš o tvojoj borbi? Šta možeš da kažeš o tvojoj borbi? Ništa, bila je brza, svela se u parter, odvijela se u parteru, protivnik je probao da ustane, udario sam ga kolenom, pukla mu je arkada, on je pao dole, bila je još nekoliko udaraca i nakon toga je sudija prekinuo meč. Tehnički nokaut, iskreno nisam očekivao ovako lak meč. Eto, to bi bilo to u borbi. Stefane, hvala ti na... Malo sam pod uticima, pa... Stefane, hvala ti na ovom intervju i jedva čekamo tvoju sledeću borbu. Hvala i vama, Zlajom. Vidimo se. Pozdrav!